Ma da, ma radimo, radimo, naravno, radimo, radimo, pa tu, dobili dobri broj, dobri broj, dobar broj ste dobili, dobar broj ste dobili telefona, nego šta, radimo, radimo majice, kako da ne, radimo, radimo majice, 20 godina radimo, preko 20 godina radimo, radimo majice, kako da ne, mota, 1800 bude cena ovaj, kad je jedan komad, da, kad je jedan komad bude 1800 bude. 1800 bude dinara cena kada jedan mora, da, 1800 bude. Kažeš, samo mi kažete šta da piše. Šta da piše? A ponavljanje je majka mudrosti. Znači ponavljanje je majka mudrosti da piše. Ponavljanje je majka mudrosti. Ćirilicom da bude ili ćirilicom ili latinicom. Ćirilicom dobro. Dobro. Čujemo se, nema problema, nema problema. E sad, bela majica da bude. Bela majica, tako je, dobro je. Pa do, ne morate mi ponavljati. Ajde, ne morate. Ajde, zdravo.